Kažu da samo posebni ljudi odlaze na velike praznike, a Dragoslav Gaga Ivanović bio je poseban u punom smislu te reči. Otac Prokupca ne samo da je vratio ovu autohtonu sortu u vreme kada je bila na ivici nestanka, već je svojom vizijom učinio da se srpska vina vrate u naše domove. Vinoljupci će ga pamtiti kao izvanrednog domaćina, velikog majstora očuvanja tradicije i neće dozvoliti da veliki promoter srpskog vina ode u zaborav. Zato ćemo u vinski kalendar upisati Svetog Alimpija Stolpnika kao dan kada je otišao stub župskog i srpskog vinogradarstva i brojnim aktivnostima kroz godine koje dolaze tog 9. decembra učiniti ovog viteza od Prokupca sve prisutnim. Ove godine će se u znak poštovanja Dani Gage Ivanovića obeležiti od 14. decembra u mnogobrojnim vinotekama, restoranima i prodajnim objektima koji su u svoj asortiman već uvrstili vina renomirane vinarije Ivanović. U narednoj nedelji svaki od ovih objekata će na svoj način prigodno obeležiti odlazak legende i baš na taj način obezbediti njegov ostanak.